Kupio sam motokofer sa Temua od 68 litara za samo 25 evra. Hajdemo zajedno da vidimo da li stvarno vredi. Ćao svima. Danas je 1. decembar, zima nam je sve bliža. Danas sam baš imao sreće, te je malo vedro, juče je padao sneg i kiša ceo dan. Svakako, ja ne volim da ostavljam motor ni preko zime, volim da vozim preko cele godine. Danas radimo jedan upgrade motora. Nadam se, ja se nisam nadao da ću poručiti bilo kakvu moto opremu sa Temua, ali eto došao i taj dan pa da istestiramo i to. Inače šta treba da se radi i šta treba da se menja, zadnji kofer mi je u katastrofa stanju. Dobio je neki luft, ovi obočni koferi su kapini od aluminijuma, na njih stvarno nemam zamjerki, bilo je i padova sa njima i stvarno su ekstra. Inače mnogo je bolje kad imate ove kofere sa strane od aluminijuma, slučajno ako dođe do pada, onda neće da vam motor padne na nogu, tu će da vas zaštite, dok ako stavite plastični sa strane, neće biti dobro. Svakako ovaj zadnji jeste od plastike, zato što on ne igra neku ulogu u bezbednosti. Ovaj sam platio nekih 100 evra, ali došao mu je kraj posle nekih 3 godina. Baš je dobio dosta lufta. Ja sam to pokušavao da popravim ovaj nosač. Krpio sam ga na sve strane, ali ne ide više. Slučajno sam na Temu video da ima dosta ovakvih ponuda za kofere. Ima i ovih manjih od 45 litara. Ja sam se odlučio za ovaj od 68, tako da imam što više prostora za putovanja. Svakako cena je bila smiješna. Za 5200 dinara za ovu veličinu je stvarno neverovatno. I druga stvar, što ga čak nisam ni platio toliko, nego sam imao neke kupone, neke zezancije tamo njihove i platio sam ga samo 3000 dinara, što je 25 evra. Stvarno smiješna cifra. Svakako sam želeo da odradimo eksperiment i da zajedno u ovom videoklipu vidimo da li ovaj kofer vredi nešto ili baš ne vredi ništa. Kofer je stigao u ovoj ogromnoj kutiji posle samo 2 nedelje čekanja. Nisam morao da platim ni poštarinu, ni carinu, niti bilo šta. Kad bi kod nas ovde kupio bilo gde kofer, ja bi samo poštarinu platio oko 1000 dinara za ovakvu stvar. Sad ćemo da se bacimo na otpakivanje da vidimo šta sve dobijamo u ovoj kutiji za ovaj smiješan novac. Nisu ga nešto specijalno ni upakovali, samo ova kesica. Ohoho. Boga mi, na prvi pogled nije to loše. Svakako je ogroman, biće to dosta mesta za stvari. Čak su stavili i ove kao karbonske ćoševe, tako da baš mi se sviđa na prvi pogled. Ja nisam mogao da verujem ni da će uopšte da stigne za ovaj novac kofer. Tako da, za sad pozitivno mišljenje imam. Čak imamo i ovu metalnu bravicu. Jedina mana koju vidim je da nema bravicu onu donju i kad jednom zavijemo ovaj kofer, nećemo moći više da ga tako lako skidamo, nego ćemo da moramo šrafove da skidamo. Ajde da vidimo šta imamo mi tu unutra. Čoveče, ja ne mogu da verujem. Čak su stavili i ovaj deo ovamo koji se lepi za smještanje nekih stvari, kao što imaju dosta skuplji koferi. Stvarno neverovatno. Da vidimo šta još imamo. 2 naslona. I to, boga mi, veoma kvalitetno odrađeno. Ja prosto ne mogu da verujem da su oni za ovaj novac to uspjeli da odrade. Da vidimo šta još imamo. Ove nalepnice, ove ručkice koje će ići ovako sa strane. Tu su i 2 ključa. Ovaj deo za kačenje na zadnji deo motora. Evo, čak dolazi i alat. Nego da se mi bacimo na montažu polako. Montaža ne bi trebala da traje dugačko. Trebalo bi da traje par minuta, mislim nema tu šta, samo par šrafova i to je to. Prvo ćemo da skinemo ovaj stari kofer. Prvo ćemo brzinski samo da stavimo ove ručice. I to smo rešili. Pre same montaže kofera, hteo sam da isprobam njegovu izdržljivost. Hajde da vidimo da li će moći da izdrži moju kilažu od nekih 80 kg. Da vidimo. Opa. Op, op, op.
vrlo lagano, boga mi. Za sad kvalitet deluje super, stvarno, evo, sa mojom kilažom nije uopšte ni mrdnuo. Niti se čuje neko krckanje, niti slično. Tako da, idemo konačno na montažu. Montaža bi stvarno trebalo da bude jednostavna. Moram da vodim računa samo, jer koliko vidim, malo je širi kofer od ovog starog, te će možda da zakačinju ovi bočni koferi, pa moram da povučem što bliže pozadi. Baš su napravili ovo da bude univerzalno, 4 šafa stavljamo ovde. To je to, veoma laka montaža. Sad je još preostalo samo kofer ovde da stavimo. Da vratimo ova dva šafića. Ovo nije loše, čak i ova bravica nije toliko neophodna jer ovo zavijanje šafova ide veoma brzo. To je to, montaža je bila stvarno brza. Sad samo da vratimo ovo postavu. Posle ćemo mi to da zalepimo ove nalepnice. Sad jedino preostalo je da zalepimo ovo, ali to ćemo da odradimo sutra ujutru zato što već je pao mrak. Neka kondenzacija je uhvatila ovaj kofer, tako da ne uništavam džabe ovaj lepak koji je ovde, a i svakako su mi se prsti smrzli, tako da udarite jedan like i subscribe da se malo zagrejem, tako da vidimo se ujutru. I evo ga novi dan, sreća, i danas se družimo sa suncem. Eto, jedino preostalo je da odlepimo ovaj samolepljivi deo. Sad ćemo da nacentriramo. Ove nalepnice neću da lepim, tako da nam je jedino preostalo samo ovo da zalepimo od ozgore da ne pada. Takođe i ove delove treba da zalepimo. I jedan final touch, a to je nalepnica Mladi Kopljenici. Ekstra to izgleda. Doduše, moram da priznam da je malo fleksibilan, od mekše je plastike, tako da mislim da ne treba baš previše da se opterećuje, ali svakako za ovaj novac nema šta da se žalimo, šta smo dobili za svega 3000 dinara, samo ovaj naslon koliko košta, ovo jeste kvalitet. I ono što pretpostavljam da mnogi ljude zanima, a to je da li mogu da stanu dve kacige. Lagano staju dve kacige koje su flip up. One su malo većih dimenzija. Inače, mnogo dobra stvar su ovi držači, tako da možemo da stavimo neki kofer preko ovoga i da mnogo lako vežemo ovde za ovo. Kažem, svakako ne bi ga previše opterećivo, zato što nije od neke prekvalitetne plastike. Ali svakako služi svrsi, izgleda ekstra. Ja sam za sad zadovoljan kako izgleda i sve. Kvalitet je malo onako mekan, kako da kažem, vidjet ćemo u nekim narednim avanturama kako će se pokazati ovaj kofer. Svakako, ako ste vi zainteresovani za ovaj kofer, imate moj kod koji možete iskoristiti na Temu ako ste novi korisnik za neke popuste. Tako da, like, share, subscribe na video, to će dosta značiti da pogura algoritam. Tako da vidimo se u nekom od narednih videa.